Ja sam Zoran Tomić iz Prištine, rođen sam 9. februara 1968. godine i tražim mog oca, kidnapovanog Tomić Časlava, koji je rođen 5. maja 1942. godine, a kidnapovan je 10.7.1999. godine ispred svoje kuće u Prištini. Taj naš život pre rata i pre svih tih događaja je bio, mogu da kažem, za čistu desetku. Cela moja porodica, ja, supruga, 3 dece, moj otac, moja majka smo živjeli u našoj kući u Prištini, ulici Sremska 1. Imali smo jedan skladan, jedan prelep život, radili smo, svi smo bili zadovoljni u jednom skladnom i u jednom, da kažem, prelepom načinu života, punom poštovanja između sebe i ljubavi. Sad došle su te nesrećne godine, ratne i posle svega toga ja sam svoju porodicu nekoliko dana pre njegovog kidnapovanja dovezo suprugu i decu i majku, dovezo vam u Kraljevo, pošto moja majka imala tu roditelje, da budu tu s namerom da se vratim, da budemo kući, nas 2 muške glave, što bi se reklo da sačuvamo to svoje, da vidimo kako će stvari se odvijaju. I niko od nas tada verovatno nije ni razmišljao na temu da će to ići ovim putem, mislim, najnelogičnijim mogućim. Ali desilo se kako se desilo. Ja sam bio tog trenutka njegovog kidnapovanja u Kraljevu. Čuli smo se svako veče, svakog dana telefonom. Tih par dana telefonom, on je preko dana otišao u Čaglavicu, selo pored Prištine, da imali smo tamo i ranč veliki sa svakakvim životinjama, da to održava. Uveče bi se vratio on u kuću, tu u Prištinu, i čuli smo se noć pre kidnapovanja. Ja sam mu rekao, ja dolazim sutra, on je kao, čekaj još par dana da vidimo šta će da bude, pa će da dođeš posle, znajući on kakav sam ja, nebitno. I u redu, i sutra dan ujutru imao je želju da prebaci te neke naše spavaće sobe od moje dece i od moju i ovako te neke gluposti, stvari obične, što bi se reklo, za Kraljevo, za ne daj Bože, pošto se već svašta dešavalo po Prištini, i kidnapovanja, i pljačke, i pucanja, i ovo i ono. I ja sam tamo preko jednog, da kažem, mog prijatelja Albanca napravio priču da mu obezbedi jedan kamion, da on to natovari, da to donese ovamo do Merdara. Ja bi ga sačekao i da donesemo to u Kraljevo, ali kada je došao ujutru i doneo mu kamion da Ćale natovari te stvari sa svojim stricem koji je živao pored nas u kući, oni su to časkom natovarili, nije trebalo par sati možda. Čuo sam se isto tog jutra sa njim. Sve u redu, završavamo još malo, imali smo jedan problem. Neki njegov kolega s posla, Šiptar Miljazim Gaši iz sela Marevce, je tu dolazio, pretio mu kako on hoće da uzme i našu kuću i naš lokal i ovo i ono. Ja sam rekao, Ćale, tu ništa, Ćale, nemoj da brineš ti, ostavi ti njemu i ključeve i od kuće i od lokala i kaži mu da ga Zoran puno pozdravio, da zna šta je zatekao i šta je njegovo, nebitno, šta je naše tu. Dobro, na šta je otac rekao, ok, vidjet ćemo ovo ono. I znači, posle toga, to je bilo negde, oko 10 sati ujutru, i ja se očekujem da on kreće. Stric mu je pomogao, natovarili su te stvari. Stric je otišao u svojoj kući, to je znači kuća do kuće, što bi se reklo u Prištini. Negde oko 10:30 me zove stric i kaže, jao Zorane, ne valja, šta ne valja? Dok sam ja došao kući, kaže, da doručkujem i da se presvučem, izgleda su Časlava došli neki UČK vojnici i odveli ga. Kaže, to mi je rekla jedna druga naša komšinica koja je kroz prozor kupatila to sve vidla. Kad su došli, kaže, njih 4 u crnim uniformama sa emblemima UČK, pokupili mog Ćaleta i pokupili tog Šiptara što je doneo kamion da nam pomogne kao da izvuče Ćale te stvari. Od tad, znači, niti sam čuo, niti sam video njega. Stric je odmah otišao u koordinacioni centar, pošto je tad koordinacioni centar još bio dole u Prištini, u izvršnom veću, da prijavi da je otac kidnapovan. Oni su tu kao, sad ćemo da vidimo, KFOR,
moja jedna sestra od tetke je bila prevodilac u Kvoru, sa Kvorom digla tamo kao malo uzbunu, znala je neke te Kvorovce, i ajde da ga potraže, kao tražili su ga taj dan i sutra dan kao nešto i naravno nisu ga ni našli ni ništa. Znači od tog dana, 10.7. moj otac se vodi kao nestalo lice, kao kidnapovana osoba. Ništa, mi smo posle toga, znači, došli, bili već ovamo u Kraljevo, 3 dece, ja, supruga, majka. To kroz što smo mi prolazili, to mogu da shvate samo ljudi čiji su članovi porodica nestali ili kidnapovali, tako da o tome, mislim, nema potrebe pričati. Taj život, što se kaže, koji život više nije, je morao da teče, ako zbog ničega drugog, zbog te dece, da se oni izvedu na pravi put, da to bude sve kako treba i to je tako. Znači, tu nema mnogo priče. Nekoliko puta sam bio u Prištinu dole, davao, to je tad bila neka UNMIK policija ili KFOR ili ne znam nija šta su, izjave raznorazne i pričao im ovu priču, jer znam kako je moj otac kidnapovan, znam komu je pretio, znam ko je, kako se zove, hteo da uzme kuću i lokal, pošto je na vrlo interesantnom mestu, što se kaže, i oni su to sve kao beležili i vidjet ćemo šta ćemo da uradimo. Isto, naša država, sećam se da sam išao u Kragujevac kod sudije Danice Marinković, ona je tad bila u Kragujevcu, isto da dam izjavu, jer je i država verovatno podnela neki slučaj, pokrenula u stvari neki slučaj u vezi toga i tamo sam ispričao sve šta je bilo i kako je bilo. Pre 10 godina sam isto bio pozvan u specijalnom sudu u Beogradu, bili su neki strani istražitelji koji vode te slučajeve, verovatno protiv UČK, ali 2 dana sam davao tamo svoj neki iskaz, svašta su me pitali, sve sam im rekao, sve sam im objasnio i ko je i šta je i zašto je. Ja nisam bio tu, ali su mi informacije ljude koji su to videli, su mi preneli, tako da sam ja samo to isto prosledio dalje i do dan danas, mislim, nema nikakvog, što bi se reklo, pomaka po tom pitanju. Nisam rekao da sam ja odmah posle toga svega angažovao neke ljude, Šiptare koji su živjeli dole, konkretno Rahmana Kastratija. On je radio u našem vojnom odseku nekad u Prištini, bio je podoficir vojske Titove Jugoslavije. Žena mu je bila muslimanka iz Bosne, mislio sam da je to čovjek Jugosloven u duši, da bio nam je kao, nazovi, neki prijatelj i kao da mi pomogne malo po tom pitanju. Sad samo mogu da vam kažem to što je on meni prenosio, da li je išta od toga tačno, ja to ne znam, ne mogu da budem siguran, ali otprilike mi je rekao da kad su ga pokupili, da su ga odveli prvo u selo Marevce, to je jedno selo blizu Prištine, gde, da kažem, srpska noga nije kročila nikad, tamo su imali neki logor, on je preko nekih ljudi uspeo da sazna da je on tamo, čekaj da vidimo šta će da bude, kako da se uradi, bla, bla, bla. Posle je bila priča da su ga prebacili iz tog Marevca u selo Nišor, tamo blizu Mališeva. Ja sam na karti otprilike gledao gde je to bilo i kako je stvarno zavučeno, zabačeno, što bi se reklo, tako da vrlo možda bude interesantno da je bio tamo neki logor, jer tamo ni Kforovci sigurno nisu išli. Pa sam posle dobio informaciju da su prebačeni za Albaniju. Išla je priča da će vrlo teško biti da ga iščupaju, da će to trebati da se potplate neki tamo UČK vojnici ili šefovi neki njihovi, da bi ga kao pustili, da ga u stvari, srpski rečeno, oni kidnapuju od kidnapera i Na što sam ja rekao, naravno nema problema, dovedite mi ga u Čaglavicu, šta god tražite, to ćete da dobijete, tako da nisam htio da im dam ništa unapred pare, jer sam znao da nije lako verovati im i tako. Tako da kažem, to su bili neki moji koraci koje sam ja pokušavao, znači sve vreme da nešto uradim, naravno bezuspešno, ali eto, što se kaže, dao sam sve od sebe da bi tako nešto uradio. Šta da vam kažem drugo još, znači moj otac je bio vrlo ugledan čovjek u Prištini, moja porodica cijela poznata, znači u Prištini nije bilo
da ne kažem Srbina koji nije poznavao moju porodicu, kome moja porodica nije uradila nešto dobro, znači niko od nas nikad nije video ništa što nije u redu, bili smo poznati, bili smo poštovani od ljudi tamo. Naše selo je bilo Čaglavica, meni su i otac i majka rođeni u Čaglavici, kao deca su došli u Prištinu, tamo smo isto imali dosta zemlje, to jest imamo dosta zemlje i životinje i ranč i sve i svašta, tako da smo bili, da kažem, okupirani konstantno nekim radom, pozitivnim, družili se sa ljudima, živeli jedan prelep život, ali to je tako sad, to se sve promenilo. Nama ostaje samo da se trudimo da tu našu decu izvedemo na neki pravi put. Taj pravi put mislim da budu ljudi prvo, da budu Srbi, da budu patriote i smatram da je to danas naša misija, znači mi moramo to da radimo. Taj život posle toga je stvarno vrlo težak, gde ti treba da glumiš, da je sve okej, gde ništa nije okej, gde ti na slavu trebaš sa ljudima da se malo popričaš, proveseliš, popiješ malo, da se na nekom veselju osjećaš, konkretno ženio sam sina, udavao sam ćerku, gde ti treba da budeš veseo sa ljudima, a negde u dubini duše te nešto steže, stiska i ne da ti, ali ti ipak moraš se izboriš protiv toga baš zbog njega, jer znam da bi on volao da to bude tako. I na kraju evo šta je, osim apela našim državnim organima, da daju stvarno sve od sebe što mogu, da urade sve što je u njihovoj moći, da nama, porodicama kidnapovanih i nestalih, život učine normalnim. Pod tim mislim da nam nađu naše najmilije. Ako nisu živi, da možemo barem da ih sahranimo dostojanstveno, da bi mi mogli da nastavimo da živimo kao normalan svet. Toliko od mene.